Dobar dan, ja sam Vuk Golubović, danas se nalazimo na sajmu sporta u Novom Sadu. Konkretno vezano za sajam imali smo novinarsku radionicu na kojoj su nam predavanje držali Katarina Sinđalić i Lazo Bakmaz. Oni su držali predavanje o osnovnim pravilima novinarstva. Trenutno se nalazimo u Novom Sadu i pored mene je Katarina Sinđalić i ona je držala predavanje o novinarstvu i mogli bi da je pitamo kako ona mišljenje ima o novinarstvu i da li sve škole učestvuju i ostalo? Pa generalno o novinarstvu, ja novinarstvo obožavam samim tim što se bavim novinarstvom, a i samim tim što sam se uključila u projekat kao što je ovaj projekat Đaku reporter. Sanja i ja smo ovaj projekat počele pre nekoliko godina i zaista smo oduševljene kako škole širom Srbije reaguju na ovaj projekat i kako đaci odgovaraju na zadatke koje im redovno šaljemo u vezi sa Flamenkom i prosto kakav je odziv i interesovanje za novinarstvo. Hteo bih da vas pitam koliko znate možda otprilike koliko škola učestvuje u ovome i da li su sve aktivne? Pa, na desetine i desetine škola su uključene u ovaj projekat. Te precizne informacije ima Sanja Ugrin, tako ćeš morati sa njom da razgovaraš o tome, ali to je baš onako ozbiljne brojke su u pitanju. Nisu sve škole, nažalost, aktivne. Imamo nekih dvadesetak koje su neverovatno vredne i koje imaju fantastične profesore koje onako postiču te đake, tako da smo izuzetno zadovoljni u suštini i kako funkcioniše projekat. Puno hvala, zahvaljujem se. I trenutno se nalazimo sa Eleonorom, učenicom srednje medicinske škole i hteli bi samo da je pitamo vaše konkretno mišljenje o novinarskom predavanju. Pa smatram da je izuzetno korisno što je Laza ovde ispričao sa njegovog profesionalnog aspekta i verujem da će mi dosta značiti u daljem novinarskom radu. I jel ste redovni učenici novinarske sekcije? Da, naša novinarska sekcija se i dalje formira, ali mi smo dosta se trudimo u tome, tako da se nadamo da ćemo imati što bolje rezultate. Važi, hvala još jednom da...